Брат, znači skuter nas je izvuko na 1881 metar, sad će da pokaže znak. Hey yo, Jim, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. Look at this dude. Wait till you see the.
One eternity later.
Mogli da zapazite u ovom klipu šta smo radili ja i moj drugar Denis, bra, znači skuter nas je izvukao na 1881 metar, sad će da pokaže, znači ono bukvalno grubo, znači grubo, evo, planina Crnog, 1881 metar, braćo, pa ste pogled, jebote kura, znači tamo ono što se vidi, ne znam ono, pošto je wide angle, ne znam da li će se vidjeti, ono je Vlasinsko jezero tamo, znači ono je otprilike od mog gradića jedno 46 km. Znači, usao sam se bukvalno, koji pogled druži, pičku materinu, ono tamo je Bugarska, evo tamo već ne znam šta je, ali bukvalno gori, znači, gori. Ništa, nadam se da ste čuli nešto, odjavljujem vam klip, hoćemo sve nekako da vam izmontiramo, ja i moj drugar, pa se vidimo mi u nekom od sljedećih klipa, tad veliki pozdrav, peace!